Vidim nešto već puca. Boom. Kako zakon. Isuse bože, kako ove rakete pucaju. To isto praviš, ali? Jel osjećaš, jel osjećaš? Da, da, moj peglaj, da, da. Ja imam ove pljuce, ali su slabije, evo, M60. Jo. Kako rođe praviš iz mini gana, aj, baš ga gledam. Joj. Vidio jednog jednika. Kako šara lik, nije normalan čovjek. Moraš ga držat stabilno da lik pročara ono kako spada. Samo da gledam, evo ti se tam, ja li ćuš ono. Bogu, ide ići, ide ići. Isus, kako tvoje piči.
ali evo, punik je ovaj gradić. Nemam više raketica. Sad su mi samo gunner i ostalo. Moj nema gunner više. Sve je isprašio, a? Ovaj je, jedan je isprašio. Čekaj, ima novog desnog, imam se čitav. Sad ću vam to. Vidim da je baš i ovaj. Taman ulazim šemu. Stari bušer upe, meni bušer upe. Ja imam još 9% municije za desno gunnera, to ću da potroši. Ja, ča. Okej, ja sam prazan, RTB. Kako je ovaj Huey super model, nemam će raditi. Jel da?